Tokom 5 dana trajanja kolonije, umetnici će stvarati dela inspirisani kulturno-istorijskim nasleđem i prirodnim bogatstvom čitavog Srema, ali i okruženjem u kojem se nalaze. U dvorištu etno kuće u Kupinovu mogu se videti različite slikarske i vajarske tehnike. Ovde se meni jako sviđa. Ovde je mnogo lepo, ljudi su toliko prijatni, dobri, ovde su tako lepi utisci. Mi kad dođemo, ovde smo poletni za slikanje, prelepo je. Zaista, zaista. Motiva koliko god hoćemo, ali ja sam se sada odlučila malo i Fruškogorske vinograde, Sremica gore, iz Gornjeg Srema, Vinskog, pa ajde da malo im ostavimo i Vinskog Srema ovde. Većina ovogodišnjih učesnika su povratnici, odnosno učestvovali su na kolonijama i ranije. A kako kažu, ovde se uvek vraćaju, što zbog atmosfere, što zbog dobre organizacije i odnosa organizatora prema njima i prema umetnosti. Dolazimo ovde na likovnu koloniju već nekoliko puta zbog organizatora pre svega, jer sam primetio jedan dobar profesionalizam u organizovanju kolonije. Lično sam i sam organizator kolonije u Urniku. Tako da, otprilike, oni pogledi moji na organizaciju jedne likovne kolone gde se sakupe određeni broj umetnika, gde vi pružate određene uslove maksimalno spram svoje normalne mogućnosti koje imate. Prepoznao sam ovde. Najznačajnija kulturna manifestacija na teritoriji opštine Pećinci održava se u kontinuitetu od 2009. godine. Slikari borave u Kupinovu kod članova udruženja, a rade u dvorištu i prostorijama etno kuće Putnik, sedištu turističke organizacije opštine Pećinci. Utisci su uvek prelepi, pogotovo što ovoliki broj umetnika, slikara, vajara dođe da poseti opštinu Pećinci ili Kupinik. Uvek nam je drago, moram im se zahvalim. Ovo je 13. godina za redom gde oni prenose, da kažem, pejzaž ili ono što je lepo u opštini Pećinci, prenesu na platno i ta lepota opštine Pećinci ide dalje, ide u etari. Svečano zatvaranje kolonije u nedelju 7. avgusta u 19 časova, kada će u dvorištu etno kuće Putnik biti izložena dela nastala na ovogodišnjoj koloniji.